Zimovanje u biblioteci je jedna od aktivnosti koja je započela pre otprilike 7 godina. Naravno, deca svakodnevno dolaze u biblioteku i mi se na određen način družimo sa njima, sarađujemo upravo na tome da oni izaberu pravu knjigu, da izvrše neke svoje domaće školske zadatke. Zaključili smo radeći sa decom da je određeno polje prazno, a to je slobodno vreme koje deca imaju tokom raspusta, i letnjeg i zimskog raspusta. Tako da smo, kao što rekoh, pre 7 godina osmislili aktivnosti upravo u tim periodima, tako da je zimovanje u biblioteci i vesela sreda koju organizujemo leti taj dodatni koncept koji smo uveli kao redovnu aktivnost. Tako da i ovog februara, od 1. februara do 10. organizujemo svakog dana u podne, svakog radnog dana u podne radionice i družimo se sa decom. Kada završimo taj redovni program letnji i zimski, mi se vraćamo svojim svakodnevnim aktivnostima. To je upravo rad sa decom prilikom izbora literature, prilikom traženja nekih informacija i tema i svega ovoga što je potrebno da bi oni uradili svoje školske i domaće zadatke. I sve ovo što sam navela podjednako se može svrstati kao jedna značajna delatnost biblioteke, to je promocija knjige i čitanja. Osim dece sa kojim radimo, tu je veoma značajno istaći ulogu roditelja. Roditelji dolaze sa decom maltene svakodnevno u biblioteku, jer su jako zainteresovani šta to njihova deca čitaju i šta bi bilo dobro da im se preporuči. Ja bih sad istakla važnost njihovu i pozvala bi upravo i roditelje da kad njihovo dete kaže da će ići u biblioteku, da pokažu interesovanje i da i oni dođu sa njima. To uvek daje jednu radost više, jedan kvalitet više u saradnji sa detetom i za bibliotekara, a svakako i za roditelja. Ustanovit će da će spoznati svoje dete iz jednog drugog ugla i da će shvatiti da mu je podrška roditelja jako važna, da to može biti jedan kreativan i lep način druženja u biblioteci kroz traženje knjige, kroz čitanje i kroz aktivnost koje su vezane za biblioteku. Pa, meni je ovo druga godina. Bili smo i prošle godine i u aprilu, i u februaru, i u septembru. Najzanimljivije mi je kada crtamo nešto i bojimo i stvaramo, mislim, pravimo nešto. Pa, najzanimljivije mi je kad ovde učimo neke nove stvari i zabavljamo se. Da li si stekao ovde neke nove drugare? Jesam. Ili ima ovde drugare iz tvoje škole ili? Nema. Nema, samo ja dolazim iz mog odeljenja. A što ti je najzanimljivije da čitaš? Pa najzanimljivije je da čitam knjige, da radimo se u to. Mi smo dolazili prošle godine. Mi smo svake godine ovde, kad god se nešto održava, mi smo uvek. I šta radite, ili organizujete neke predstave? Ili? I prošle godine smo imali neke predstave i sutra i u petak imamo dve predstave. Koje su to predstave? Pa sutra za kraj neka mala kao predstava. Pokaži šta znaš. Nema naziv, izmišljena je. Da? Kao Snežana, Grdana i Uspavana lepotica. U petak je predstava Za kraj radionica, Izgubljena bajka. Reci mi, da vam je ovo prva godina kako dolazite ovdje? Jeste. Da. I kako vam se sviđa? Super je, zabavno je. Da li ste upoznali neke nove drugare? Da. Jesmo. I šta vam je najzanimljivije da radite ovdje? Meni, kad smo crtali i pronalazili stvari na nekom papiru. Da, meni... pa isto...